možete vidjeti Srbiju u malom. Tako reći, od Novog Sada do Novog Pazara. Žene su došle od kalje koje znaju već da rade, ali koje se bave i mnogim drugim poslovima. Tako da je ova kolonija, ja mislim, nadmašila sve prethodne kolonije, mada za svaku kažem da je najbolja, ova je stvarno neka posebna, iz razloga što mi ovde ne učimo tkanje pirotskog ćilima, zato što je šara i pirotski ćilim ima geografsku zaštitu porekla. Mi ovde učimo tehniku izrade pirotskog ćilima i pokazujemo tkaljama šta je to što one ne mogu na drugim mestima da vide, ne mogu knjigama da pročitaju i šta je to što mi kao, ajde kažem, najbolje zanatlije možemo njima da prenesemo znanje da bi one unapredile svoje znanje i da bi u svojim gradovima pomogle da ćilimarstvo uopšte, to je ipak stari umetnički zanat, da ćilimarstvo kao zanat opstane. Ovde je bila jedna velika sinergija gde smo razmenjivale iskustva, razmenjivali smo šta je to što treba dalje raditi, unaprediti, šta može da bude do nas i šta je ono što bi naš zadatak bio, a šta je ipak u nadležnosti naših gradova, lokalnih samouprava, etno mreže koja je neko koji nas ovde sve okupio u ovu lepu priču. Naravno, grad Pirot, grad Sombor i ostali gradovi iz kojih su tkanje stigle. Cilj je osnaživanje žena, to je jako bitno pomenuti, je li tako? Tako je, ovo je zanat koji je gradski zanat i koji, da kažem tako reći, isključivo ženski zanat, mada mi na gradskoj koloniji i ove godine i nazad više godina smo imali i muškaraca, ali su oni dizajneri, pre svega dizajneri koji koriste ove šare, ali koji i tkaju ujedno. Znači, dizajner koji tka, koji koristi šaru, koji način izrade i tehniku, i sve to primenjuje u nekim drugim stvarima koje izrađuju. Ovde smo, znači, i kao neko ko treba da pomogne da se žene osnaže, da počnu da rade, pored volje i ljubavi koje žene pokazuju, tu je, da kažem, energija i volja i ljubav našeg grada i lokalne samouprave koja čini napore da ovo ćilimarstvo opstane.